Da li hoćete, ukoliko želite da odgovarate na to pitanje, naravno, da li ste Srbin ili Crnogorac? Naravno, ja sam više puta govorio o tome, zato što je to izazivalo pažnju ovako kada se negdje pojavi ta tema, da li sam ja Crnogorac ili Srbin. I ja tu imam ovako, našao sam precizan odgovor, čini mi se. U etničkom smislu nema nikakve dileme da sam ja Crnogorac. Meni su i otac i majka i svi njihovi Crnogorci. U nacionalnom smislu ja uvijek to pitanje vezujem za pitanje pasoša. Pošto ja imam crnogorski pasoš, ja sam Crnogorac. Pošto imam i srpski pasoš, onda sam i Srbin. Tako da u tom nacionalnom smislu ja sam i Crnogorac i Srbin. Aha, što rekao oni u prilogu sa Milom na presigu. Aha, dobro. Mlađane...